Dobrodošli ljudi u naš novi video, nove će ređati igrače. Ne. Ovo je, ja ne znam ni ko je ovaj, neki mladi iz Barca. Ronaldo, kod Noeta uvijek broj 1. Bruno Fernandes broj 2. Vini Junior broj 3. Ja ga znam. Ja ga znam. On na 4. Pa ja ga znam. Son na 5. Son znam. A Lionel Messi. Ovo dao 100 puta. I na koji broj ćeš da ga staviš? Pošto je tvoj omiljeni igrač. Na 10. Prava je. Dobre! Prava je. Mog Mesija na 10. A Kylian Mbappé? I ovaj ne znam koji je. To je to, drugari, Nole stavio Mesija na 10, da me prenkuje.